Odmah nakon tih konsultacija, 26.2. usledio je i ugovor između grada Pirota i Ministarstva za zaštitu životne sredine, gde se konačno projekat koji je u vrednosti, ja mislim, 264 miliona dinara, priveden kraju u tom smislu što smo od Ministarstva za zaštitu životne sredine dobili sredstva za tu namenu u iznosu od 70 miliona, takođe 32 miliona koje smo dobili prošle godine za izradu projektno-tehničke dokumentacije su sada opredeljeni za realizaciju tog projekta i tu ima i našeg doprinosa od 32 miliona 700 hiljada dinara, tako da konačno zaokružujemo taj projekat i nadamo se da ćemo do kraja godine zaista biti u mogućnosti da prisustvujemo otvaranju te linije za sekundarnu separaciju otpada.